Ćao društvo, ja sam Sunčica, dobrodošli na moj kanal. Ovaj video će biti nešto drugačiji od ostalih. Kao što već znate, postoji najava za Q&A video. Ja se izvinjam što još uvek nisam odgovorila na vaša pitanja. Biće to uskoro, nakon ovog videa, ja se nadam. Pošto je jako puno pitanja bilo vezano za moje usne, odlučila sam da uradim jedan onako malo kraći video što se tiče toga. Većina pitanja je bilo za to da li sam radila, da li se kajem, kakva su moja iskustva i uglavnom je bilo komentara kako mi gornje izgleda duplo veće od donje i da to nije lepo, da je neko čak i rekao da izgleda, ja mislim, neću da grešim dušu, ali odvratno. U svom slučaju, hoću da vam kažem da mene to ništa ne vređa, niti to shvatam negativno, baš naprotiv, meni svaka i negativan komentar i kritika dobro mi dođe, jer prosto na taj način mogu da vidim šta je to što možda treba da popravim kod sebe, iako do duše i sama to znam, imam ogledalo i jasno mi je da su one, da nisu jednostavno neko me tako gleda slatko. Dođi. Moram da vam pokažem ko je sa mnom svako večer tu. Ko je tu, Lucio? Vidi tamo, vidi. Vidi tamo, vidi. Vidi, ko je tu? Si gladna, hoćeš da jedeš? Nisu, kako bih rekla, proporcionalne ili već kako god. Razumem da gornja treba da bude manja od donje i da to i eto po nekom tako pravilu i nekim proporcijama lica, kako god već da kažem, to nije, jel te, lepo i prirodno i nisu simetrične, već šta. Ja sam to radila, ja mislim, pre 6 godina, uradila sam u privatnoj klinici Komnenus, oni su se tada nalazili preko puta, ne baš preko puta, ali u toj ulici, izvinite, malo mi stane mozak, u ulici Narodni front, sada se već drugačije zove, ne mogu, nisam zapamtila, tu se nalazila ta privatna klinika i doktor Lazar, ne znam, prezime mi je radio, oni se sada nalaze negdje u Zemunu, ne znam gde. Možete pogledati na internetu i na Facebook stranici, ja ću naći pa ću vam ostaviti link ispod ako nekoga zanima. Sve od svemu, ja sam to radila prvi put i tada je kubik bio 90 eura. Otišla sam na preporuku dve devojke koje su bile zadovoljne, iskreno da vam kažem, njihova usta su zaista bila fantastična. Ajde, Lola. Prvi put je bilo savršeno. On je meni u svakom slučaju savjetovao da ja uradim i donju usnu, ja sam jako tvrdoglava inače i nisam htjela. Hoću samo, eto, gornju, samo malo da to ima, jer mi je, ja sam imala onako, kako da objasnim, nekako tu, nisam imala punoću, ali ona je bila onako široka, ali ima u odnosu na donju ogromna razlika, bila nevjerovatna, baš nevjerovatna. I ja sam htjela to prosto malo da dobijem, eto, kao tu neku punoću. I stvarno, prvi put, čak i ljudi koji me znaju, mnogo njih nije ni primetilo da sam ja uradila usta, što za neverovati. I bila sam zadovoljna, međutim, naravno, kao i svaka žena ili bilo ko, prosto na sebi primetiš nešto, drugi ne. I onda sam ja tako se gledala, zagledala, pogotovo kada mi je nešto novo. Mislim, naravno, da ćete da ga onako gledate i zavinjate. I ja sam to tako gledala i jednostavno samo mi je tamnija na ovom ovdje delu usna, međutim meni je to delovalo kao da su one meni prosto da nisu jednake na stranama i ja sam otišla tako na korekciju koju naravno meni doktor nije naplatio, to sad nije ni bitno i ja sam eto kao htjela da on to meni popravi, on je me ubeđivao da stvarno nema ništa, ali kao ok, ako ćeš se ti osjećati bolje, ja želim da si ti zadovoljna, ja ću ti uraditi. I tako je to, eto, prosto dobilo taj neki izgled. Nije da sam nezadovoljna, nisam se pokajala ni malo. Mislim da svako treba da radi ono što on želi i misli
da će se bolje osjećati. Naravno, ne treba ni preterivati, to nije preterano, ali prosto u odnosu na donju, razumem da je nesimetrično, imam, kao što sam već rekla, gledalo i prosto mi jasno nisam zadovoljna, ali nekako uvek je nešto preče i nikako da eto konkretno da odvojim novac za to i da sad kažem, ok, idem sada da uradim i donju i ako treba još negdje, jer to prosto, to je trajno da kažem, ali se iz nekih delova gubi, iz nekih ne. I ponekad treba uraditi korekciju, to je ništa, mislim, specijalno, samo je to malo, međutim, uvek mi nešto preče i sve mi kao mnogo i žao na sebe da dam, kao ne znam, 90-300 evra. Tako da, uradit ću, za ovu slučaju bilo i pitanje što se tiče donje usne, planiram već duže vreme, mislim, pošto negde, otprilike, Ivan ja planiramo svadbu i to, sad ništa konkretno i određeno, dok nas dvoje sami ne, se ne dogovorimo baš sve tačno, ali planiram pre toga u svakom slučaju, zato što želim na slikama da nisam u grču, da se nasmejem ili nešto. Ali to sam isto htjela da vam kažem, da i još jedan razlog zbog koga nisam uradila jeste, pošto sam onako, ne znam, sama nešto sa sobom, pa razmišljala sam možda i da izvadim ovo iz gornje usne, međutim, ne znam kako bi to izgledalo, a ja sam se već navikla, tako da mislim da je možda bolje rešenje za mene da ja uradim i donju usnu. Tako da još razmišljam, ali sve u svemu mislim da će ipak biti to, jer ne bih voljela bolje da uradim i donju, pa u krajnjem slučaju ako baš jednog dana ne budem zadovoljna i jednostavno više to ne želim u svojim ustima, ja ću to da izvadim. Mislim, sve to nešto što može da se i popravi, da se izvadi, neke druge stvari jednostavno ostaju, što se kaže, večno u nama i na nama, a to ne smatram da je sad nešto mnogo strašno. Sve o svemu, kažem već, mislim da sam odgovorila na vaša pitanja, ne kajem se, ne smetaju mi vaši komentari, baš naprotiv, možda me to dodatno motiviše i ubrza da ja to popravim, ali to ću u svakom slučaju raditi isključivo zbog sebe, kao što sam zbog sebe radila, ne zbog toga zato što to nekome smeta ili se nekome ne sviđa, mislim, Bože moj, ne možemo, svakome ne se sviđamo i meni, i to sasvim ok, zato što negde po prirodi kod svih nas je to, eto, da mi prosto volimo da vidimo nešto lepo i da vidimo, prosto čovjek mora se da prokomentariše. Čim vam nešto malo zapadne za oko, mislim, meni je to jasno i prosto svi smo mi takvi, onako, nije nešto što ste očekivali, pa kao, delo je neprirodno. Mislim, ja znam, naravno, da delo je neprirodno, prosto, ali, ne znam, mislim, ja sam valjda navikla, gledam sebe svaki dan sa tim, ja znam da to treba, to prosto se popravi, ali nekako, kao što rekao, nije došlo na red, nisu da se ponavljam da ovaj video ne bi trajao 100 godina. Sve o svemu, vidjet ćete već, možda uradim i vlog kada budem to radila, ne znam, to još već sad nije ni bitno. Sve o svemu, ja se nadam sam odgovorila i mislim da jesam na vaše pitanja. Hvala vam puno na podršci i na divnim komentarima. Stvarno ima onih koji, ja kažem, od prvog videa do sad poslednjeg mi ostavljaju predivne komentare i recimo nikad nisu ništa ni pitali, niti rekli za moje usne. Ja sam i očekivala da će negde prvi komentari biti vezani za to, zato što, mislim, prosto ja znam kako to otprilike deluje, ali kao što rekoh, znaćete prvi čim se to bude onako odlučilo da se uradi, što god da odlučim, i kao što rekao, uradit ću to isključivo zbog sebe, zato što ja želim to, a ne zato što neko drugi smatra da treba. Tako da, u svakom slučaju, hvala vam puno na vašim pitanjima. Nadam se, eto, da sam odgovorila, već sam se ponovila. Ljubim vas, volim puno. Ako vam se ovaj video dopao, lajkujte ga. To je, ja ne znam da li to nešto znači ovako, ali meni puno znači jer znam da vam se dopalo. Ili ostavite komentar, volim da čitam vaše komentare, zaista,
trudim se na sve da odgovorim. I volim vas puno i vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ja se nadam da vam se ovo dopalo. Volim vas i ljubim. Joj, hvala vam puno što gledate. Ćao! Opet ja. Editujem video i shvatila sam da apsolutno ništa nisam rekla o tome kako je sve to izgledalo i šta imam u svojim ustima. Što se tiče materijala koji se nalazi u mojim ustima, to se nalazi ovako i na nekoj ampulici. Ja sam tad i znala kako se to zove, sad apsolutno nemam blage veze. Nisam mogla da googlam, niti već je kasno, ja snimam video, da sad ja zovem doktora ili bilo koga, prosto da ja pitam šta se to nalazi. U svakom slučaju, to je nešto što je to prosto se vremenom onako malo po malo gubi, ali je trajno. Što se tiče to kako je izgledalo, ja sam dobila anesteziju iznad kečeva i čini mi se trojki, sad ne znam, mislim da su trojke u pitanju, kao kod zubara. I to je onako, prosto kad počne da deluje, on krene onako, ubada iglom i istiska polako tu tečnost u vaša usta. I tako na par mjesta ubode. Ja ne znam da li je to tad meni rađeno kao kapljice. Znam da je sada mnogo bolja metoda kada se to onako prosto izjedna, onako kada se istiska blago materijal i vuče kao linija. Ali eto, ja ne znam kako je to tad rađeno, u svakom slučaju iglom, tačnije špricem. I meni to rađeno, znači nije nikakva operacija, niti prosto mala intervencija. I mislim da sam sada rekla sve. Ja se izvinjavam zbog toga. Ako imate još nešto da me pitate, vi me pitajte. To je to. Ljubim vas puno, pa se vidimo u nekim narednih videa. Ćao!